Šokantne činjenice o detaljima elitne prostitucije znaju samo oni koji su prišli vrhu show biznisa i niko od njih ne poriče da ona postoji. Danas u Srbiji je 70% prostitucije, 30% je show biznis. Naravno da mislim da ima toga i znam, mislim da se ne lažemo. Otkad je sveta i veka, svet se vrti oko lepih devojaka i oko novca. What are you looking at? Kao leglo VIP prostitucije najčešće se spominju modne agencije, a rekrutacija elitnih prostitutki se može dogoditi bilo gde. Od kafića do, može neko na ulici da te presretne do, eto kažem ti, pogotovo raznih modnih revija, ne znam, posle toga se prave, jel tako, neke, kako se kaže, žurke ili, eto, after party. Mi konkretno u Srbiji imamo poplavu različitih marketinških VIP modnih agencija. Sve te modne agencije zapravo služe kao jedan paravan za klasičnu, znači, VIP prostituciju. To je oduvek bilo. Koga drugog da povezuju sa tim nego modne agencije, jer u modnim agencijama ima dosta mladih i lepih devojaka. Ne mora da znači da je svaka jabuka pokvarena ukoliko je jedna jabuka na drvetu pokvarena. Budući da je nedavno otvorila modnu agenciju, Olja Crnogorac se našla na udaru. Ne može neko ko, eto, se došao je tek juče, bio negde voditelj i da krene nekim, ajde da kažem, putem belog praha, kako sam ja to nazvao u jednom intervju. Ne može put belog praha u Srbiji da vodi, znači, mlade devojke ka modnoj agenciji. Ja ono što znam da radim i što godinama radim, to je modeling, tako da ja ne mogu da otvorim pekaru i ne znam kako se prave kiprice sa džemom, ono, I'm sorry, žao mi je. Znam, eto, kako da pronađem talenat u devojci, da je pošaljemo inostranstvo i da ona zaradi neki novac i postigne svetsku slavu. Suočavanje je nastavljeno i svako je držao svoju stranu. Moramo da znamo da li će jednoj modnoj agenciji da se registruju, znači, devojke za, znači, modnu pistu ili će da se registruju devojke za erotske, znači, plesačice. Mi ne pravimo casting za psihološki profil devojaka. Ja ne mogu da znam kada pošaljem devojku u neku svetsku metropolu šta će ona da uradi, šta je u njenoj glavi. Ja mogu da posavetujem, može ona da razgovara sa roditeljima, ali na kraju dana sve do nje. Ovo je priča koja ni u jednom momentu nije porekla postojanje elitne prostitucije. I to je odličan početak za istraživanje kako se sa reči prelazi na dela. Kontroverzni striper u jednom od narednih ekskluziva otkriće vam. Kako u Srbiji izgleda jedna ekskluzivna VIP žurka koja je napravljena u jednoj ekskluzivnoj modnoj agenciji u samoj ulici blizu jednog dnevnog političkog lista.